najbolji fakultet sporta u Srbiji i jedan od vodećih u jugoistočnoj Evropi. Akademski rangiran među vodećih 150 fakulteta sporta u svetu. Garantuje najperspektivnije studijske programe uz najsavremeniju tehničku i informatičku opremu. Tradicijom i iskustvom dugim pola veka, uz podršku eminentnih profesora, kreirajte budućnost kakvu ste očekivali. Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja u Nišu.